What the level of trust in this community? Da budeš, treba da bude čovjek pozitivac, znaš, jer znaš, ako se ti se desi bolest u životu pre ili kasnije, svima će se desiti da li fatalna ili ne fatalna, a na kraju bude fatalna, ili ne znam, u stres života, imam primjere u svom okruženju gde se ljudi bore i opstaju godinama, znaš, ali to je srce, znaš, to je borba, znaš, ako ti pustiš da te letargija nosi, onda je to to, onda se ti u toj nekoj masi. Znaš, tako da uticaj može da bude, ali ti osoba mora da odluči, znači, šta će da utiče na nju, a šta ne. Ukoliko se odluči da će na nju da utiče nešto pozitivno i dobro, onda je to po meni okej. Okay. Nema veze da li si hip hoper, reper, punker, ne znam, heavy metalac i tako dalje. Znaš. Znaš šta je fora? Mislim da je najviše promenio rap, generalno, možda ne samo kod nas, ali ceo ovaj fazon sa internetom i to. Jer sad, mi u jednom trenutku, naš nije više postalo isplativo nikako, ono 2003. 2004. glavna ambicija ti je bila kad počinješ da repuješ, prvo što je bilo možda teže, nisi mogao ni da se edukuješ toliko, ako si producent, na primer, nisi imao toliko resursa da naučiš Cubase, naučiš Reason, šta već. A drugo, znaš, glavna ambicija ti je bila da izaš neki CD, kao. Da, baš, ono, nađeš neku izdavačku kuću i da izaš CD. A to je sad potpuno besmisleno, to sad, znaš, uopšte ti ne treba. Mi smo u jednom trenutku, recimo, ne znam, ne moraš ni da štampaš plakate za žurke, promoviše se sve preko Facebooka, CD-ovi postaju rar fajlovi. Mislim, ja se najviše menio u tom smislu, što sad svako ko ima nešto, znaš, ima priliku da se pročuje, može napraviti neki spot na YouTube-u i svi će čuti za njega sutra. Počevši od načina kako je nastaje muzika, kako je, znači, se menjao način nastanka muzike, ono, tako se promenio i uticaj i tako sve evoluo, mislim, to je prosto proces evolucije, ono, sve se menja, ništa ne ostaje za uvek isto. Evoluirala je i lirika, ono, reperi koji su repovali 85. zvuče smešno u odnosu na decu koja su 98. i kad bacio freestyle. Prosto napreduje i mozak u tom pravcu, ono, više standardi se konstantno rastu, ono. Razumeš? Nekad su, brate, ljudi, Miško, ono, jurimo 30, razumeš, sad voziš 230 po autoputu, ono, za 100 godina ćemo da putujemo kapsulama nekim, razumeš. Tako da, ovaj, prosto ide u korak s vremenom, sve evoluira i sve ide na bolje, ono, jednostavno se unapređuje se. Očigledno, brate, mislim, ono, nema nikakvog odnosa tu, vidiš i sam gde se vrti, evo, ti radiš emisiju, promovišeš, kako se zove, imaš časopis, internet, ovaj, kako se zove, imate i tako neki ljudi, imate sad sve to internet, ne kažem, to je super, ali mnogo bi ti bilo lakše da sad tebi neka televizija, ne mora, ne znam, ne, opet neću da spominjem televiziju, ali nebitno, da ti ponudi neki kanal televizije, ono, da ti ponude sat vremena, terminu, znači, znaš, koja bi to druga priča bila, znaš, svesno si sam toga i koliko bi to onda ozbiljnije delovalo i za neke priče sponzori, i za ovo, i za ono, i za same ljude, brate, koliko bi onda klinci bi, možda neko nema internet, svako ima kući TV, brate, i dan. Mislim, ima i da, skoro svako internet, ali uglavnom, ono, TV i dalje, ono, broj jedan što se toga tiče. Utiče frustrirajuće, naravno da se to i odražava kroz ono muziku. Zamisli sad, upliv novca u hip-hop odjedan put veliki, tržište koje se povećava i kao da se sve stavlja na neku kao stepenicu iznad u produkcijskom smislu, naravno da bi to uticalo, promenio bi se i estetski i sadržajno. Sad mogu da budem malo ono kao hej da bacim na zajednicu, ali neću samo iz razloga zato što nije nikad uticala na mene. Ja sam uvek mislio da kultura bi bila veća, da ova zemlja malo, da pa onda kad sam malo promislio,
shvatio sam da ne utiče, na primjer, na mene uopšte. Evo, zajednica je kod nas takva u odnosu na druge vršnjake u drugim zemljama bila drugačija, tako što sam ja morao da imam vizu, oni ne, ali nije me ni to sprečilo, znaš. Tako da ja mislim da što je gore stanje, bolje se stvari rade, znaš. Ali to ne mislim samo i za kulturu, to mislim i za bilo kakvu vrstu umetnosti, ono. Gde je teško, ono, znaš. Što kažu, without hard life there is no hard b-boys. Tako da mislim da zajednica utiče, naravno da utiče, ali bi bilo klinački da kažemo da oni nama ništa ne daju, zato što je cela kultura i nastala van sistema, pa mislim da je tu i mesto i dalje. Ono. To je već negativno. Sve ovo drugo je jako pozitivno. Kad ja muzički pravac utiče na kreiranje svesti, otko znam, klinaca, starijih, nebitno. Prihvatanje, neprihvatanje, nebitno. Ali uticaj zajednice, pošto je zajednica definisana, znači ona sa tom definicijom ulazi u muziku i traži određene stvari od nje, to je šturo. I onda izobliči sam smisao određenog muzičkog pravca. Potreba, biznis, šta ja znam. Mislim, ko od ovih političara uopšte može da shvati jednu ovakvu muziku? Prosto je uticalo jedno na drugo i kako su mladi uticali na na medije i na okolinu, da hip-hop prosto uđe u neki normalan svet, tako je isto te neke negativne stvari, ili ne samo negativne i pozitivne, negativne mislim da su ušle među rap, što može da pokaže donekle i pojavljivanje nekih kako sad ovo da kažem, a da ne zvuči uvredljivo. Nekih izvođača koji možda nemaju toliko rap u pozadinu. Čiji zvuk apsolutno ne asocira na ono na čemu smo mi odrasli i šta mi kapiramo kao rap, a da se oni predstavljaju kao reperi i da to neko uzima za osnovu šta je rap. Ti celo je, brate, mislim, najviše onaj kad vidiš da naprave fuziju hip-hopa i turbofolk. E, u tom smislu, to ti je ono lokalno naše što je uticalo na njihovo. Znaš. Ali to je više u muzičkom smislu. U pisanju, pa, otprilike, šta je znam, uglavnom hip-hop imao zajebaniju liriku od turbofolka. Znači, verujem da je tu lirika prešla ono, iz hip-hopa na turbofolk pre nego obrnuto. Ali opet, to najbolje pitaš ljude koji rade tu muziku, ono, to pisanje, uopšte, pravljenje hip-hop muzike, to dolazi ono, to je bukvalno kanalisanje svoje energije, kao možda gažete, kao neki ventil, gde se ti izbacuješ to negativno iz sebe u vidu nekog bunta, revolta, ono. Znaš, tebi ne odgovor, ti nisi srećen zbog nekih stvari, tebi smeta nešto, ono, nećeš da izađeš na ulicu da se pobiješ sa prvom osobom na koju naletiš, koja te za ono malo iznervira, nego ćeš da odeš u gluvu sobu i da odrepuješ i taj bes izbaciš nekako iz sebe. Sadržina hip-hopa je diktirana dešavanjima u zajednici. Nebitno da li je to politika, da li je to nekom socijalnom, ekonomskom, kom god, kulturnom planu. To je od prilike političkih tema, pa do ovih svakodnevnih životnih, pa do toga koliko zajednica, koliko okruženje utiče na sam muzički identitet pojedinih izvođača. Ti imaš izvođače koji bi da bi opstali, da bi bili prihvaćeni u društvu ovom, koje je tako kako je, su se povinovali trendovima koji vladaju u ovom društvu i izgubili svoj identitet i umetnički integritet i postali su faktički neke vrste prostitutki, razumeš me? Ti vidiš da evo, pogledaj šta se deša, šta je aktualno, to manje više se odrazi na hip-hop, odnosno na određene izvođače. I hip-hop nije nešto što te plaća. I onda si nekada primoran na kompromise, ne bi li platio račune, ne bi li jeo na kraju meseca, znaš. To su onako dve, to je jedna
treba balansirati, to je čitava umetnost, izbalansirati između kompromisa i, da kažem, odanosti sobstvenom muzičkom identitetu. Znači, uspeti nekako da dostaneš da plivaš, da ne odeš ni u jednu krajnost, a da to opet ne bude ono, kič, šunt, razumeš? Brate, taj pojam je ono, ne menja se 20 godina, brate. Srbija ti je ono uvek bila džungla, brate, razumeš, i ovde svakom se sve može, ono. I otprilike, ono, uticaj društva je uvek isti, brate, znaš, ono. Znači, od, ono, brate, škole, posla, brate, ulice i svega, ono. Ono što nas okružuje da, ovaj, da utiče na hip-hop. E sad, znači ima tu raznih uticaja, ima uticaja u smislu da se sama muzika menjala možda u nekom pravcu u kom ne bi trebalo, ili možda čak u nekom pravcu u kom bi trebalo, to sad već ono stvar ukusa, ovaj, ali u svakom slučaju hip-hop je ono, muzika vezana za ulicu, sasvim normalno ta ulica utiče na muziku. Utiče na formiranje hip-hopa, ono opet, naročito rapa, znači, zato što ono, imaš jednu dobar deo repera koji ono se povlađuje masi, znaš, ono kao pravi za njihov ukus i to je to. Znaš, ono tako imaš ono brda tog navijačkog repa i slično. A kao utice zajednice, kao ono ostatak hip-hopa i nije neki. A dobro, znači, ono, da sam pravi, možda... Znaš, isto tako, ne mislim sad ono stvarno samo na repere, ono, i kod ono, grafitera je to izraženo da jaje, znaš, kada ono hoće da budu simpatični širokim narodnim masama i to. Mislim, možda sam ja među njima, ono, pošto ono, kao, često radim i taj neki realizam, a to je stvarno, ono, da jaje simpatično ljudima. Ovi, kao izda sam hardcore to. Ne, možda je kod B-Boysa to, naš, ono, najmanje izraženo. Stvari nije, sad opet i s ovim, ovi, kako se zove, ja imam talentima i ostalo naše, to je opet da se dopadne širokim narodnim masama. Individualno, znaš, imaš ljude kod kojih je to baš izraženo, da se baš ono okreću ka tome, imaš ljude koji ono gledaju svoje posle i rade svoje, na koje lokalna zajednica bukvalno nema nikakvog uticaja. Mislim, ja generalno ne podržavam to, taj patriota rap, huliganski rap, mislim, rap je umetnost po meni, znaš, ono. Krasite je skill, izgovor kad pucaš u srce rimom i to je to, razumeš, nema četvrta linija, razumeš. Ali jebi ga, brate, ono, sve je danas, ono, generično, ne znam, tu turbo folk se meša sa hip-hopom, ne znam, dubstep se meša sa turbo folkom, šta god, razumeš, ono. Tako je današnje vreme, ono, kao, samo serviraj ljudima šta prija uhu i imat ćeš novac, ono, ali od tog pravog repa, to što ćeš da imaš milion klikova na YouTube-u, o, huligani, zvezda, partizan, kao, mislim, od toga nema para. Tu je sad, ono, možda se mlatimo sa nekim klišejima, ono, pogotovo, eto, politička scena sad, ono, raspad u zemlji, svi repuju o tome, ne znam, ono, nekim zemljama gde je sve super, svi repuju o pičkama i parama. Naša ono, zajednica definitivno, mislim, ono, kontam da MC-evi tu, ovaj, ajde sad MC-eve navodim kao prvi primjer za tekstove, naravno, ovaj, vade inspiraciju, barem oni koji se bave svakodnevnim životom i onda je naravno uticaj veliki što se tiče toga. Ali, mislim, opet, sa druge strane, kad gledaš različite scene, jako je zanimljivo da recimo, eto, Ameri su imali 90-ih neki svoj zvuk, taj zvuk se sad promenio, da kažemo, ovaj, Francuzi su imali neki svoj zvuk, tako da vidiš da su ono različite sredine ovaj, imale ono, različiti uticaj na hip-hop i na razvoj te kulture, tako da definitivno postoji ono veliki uticaj, mislim, od toga sve i dolazi. Mislim, kad pođemo opet od Amera, mislim, kako zvuči hip-hop sa West Coasta, LA-a, kako zvuči hip-hop iz New Yorka, mislim. Živimo u takvoj zemlji, znaš, sranjeni smo na sve strane. Te ratovi, te nemaština, ovo ono, svako se, klinci se nalaze sada tu, evo, u poslednje vreme je hit, da kažem, te neki mali navijački rap i ostalo, eto, i to je to, narod svoje frustracije
mora nekako da se reši, znači onda kao ide po stadionima i samim tim klincu je kao zanimljivo kad neko kao rapuje, da kažem, tu neku vrstu muzike, pa i droga i ostalo, znaš. Ja kad sam počinjao, mislim, uopšte da slušam rap, meni je apsolutno bila poruka, znaš, nije mi bilo kao, ovo je kao opasan crnje, kao morat ću ko, znaš, da imam kačket ko on, ovaj, znaš, nego, mislim da je u stvari, eto, veliki je, naravno, uticaj zajednice i nadam se da će bolje teme biti teme novog rapa. Hip-hop to je, znaš, malo šire, bolje, znaš, da, kako kažemo da. Na rap, kao te repere, ono, znaš, to utiče, razumiješ, mislim, utiče i menja se, pogotovo reperi, ono, tekstovi, mislim, šta ću kod Beogradskog sindikata, razumiješ, oni prate sve to, razumiješ. Iako oni sad se ne zove, mi nismo reperi, mi smo hip-hoperi, mislim, ono, vi se bavite time i to je to. Mislim, da li sam dobio, da li sam ti dao tačan odgovor. Ono što se dešava oko tebe ti daje najveći ono uticaj na to što ti radiš i kako ti to čemu pišeš i kako ti to iznosiš i sve ostalo, tako da mislim ono, ja sve kažem, ja sam dete 90-ih stvarno, mislim, ja sam ceo svoj tinejdžerski život proveo 90-im u sred onih govana i svega i to je sigurno jednom zauvek ostavilo uticaj na mene da sam ono mega oprezan, pristupam ovako ili onako, ne verujem baš svakome i sve ostalo, što je s jedne strane loše, s druge strane nije, ali i nakon toga i sve što se dešavalo nakon 2000-ih sigurno je uticalo na neki način na stvaralački deo, jeli, izvođača i svega ostalo. To sa jedne strane ako govorimo o toj nekoj svakodnevnoj političko-društvenoj situaciji. S druge strane, da kažemo neka pravila muzičke industrije, ove igre i tako dalje su sigurno isto uticale na izvođače u smislu neke modifikacije njihovog zvuka, u smislu neke adaptacije sceni u tom trenutku, šta bi trebao neko da uradi, šta ne bi trebao, šta bolje prolazi, šta ne prolazi. Mislim, ti ranije si pravio hip-hop, pravio si grst, praviš to što radiš, nisi ulazio ni u kakve sad pravilnike i u neke segmente toga šta bi bilo dobro da uradiš i tako dalje. I mislim da je to ovaj, dosta isto uticalo na izvođače, neki su to uspeli dobro da iskanališu, neki nisu. Ovde u sredine je, ja mislim, ono, idealno podneblje za tako nešto. I jako je, ono, na moj bend uticao, kako zoveš, ta ludačka zajednica i ta, ona, nesreća koja nas prati već dobar niz decenija. Tako da, ipak, hip-hop je, ovaj, buntovnička muzika, muzika radničke klase. I gdje god ima socijalnih nemira, gdje god je situacija nestabilna, tu ćete imati dobar hip-hop. Pa za našu generaciju je bio uticaj veliki, jer mi smo bili ono... Mi smo bili ovde gangsta rap, mislim. Mi smo bili ovde ono crnci. Znaš, sad ljudi imaju ono mnogo više kredite, klinci idu na more svake godine, sad nebitno da li su otišli u Crnu Goru, Bugarsku, Tursku, Egipat. Mi nismo išli na more po 10. Mislim da smo mi imali onu... Pravu hip-hop priču, isti struggle koji su imali ljudi ono po Amerikama, mislim da smo isto mi imali ovde, možda čak i gore od njih, oni su imali one njihove Niga kupone, jebi ga, i kupovali su ono od svecaka, olovaka za školu, do patika, do svega su dobijali od države, mislim, kod nas ljudi nisu imali, kod nas su ljudi krali, pljačkali i tako dalje, znači živali smo u to neko nezgodno vreme, smo mi odrastali, gde smo jednostavno imali tu pravu podlogu, ali vremenom... Zato što nije bilo tad toliko napredno to shvatanje, znači, odnosno prošlo pitanje, su ljudi izlazili iz hip-hopa. I došli smo do toga da je masa old school glava, ono, jednostavno moralo da izađe iz hip-hopa, ne može da, ono, što bi rekao Švarac, hip-hop ne puni stomake. Morali su da prestanu. E sad je super što, znaš, što mislim da ovi klinci, od njih 1000, recimo, će troje nastaviti da se bavi hip-hopom, ali mislim da će to biti prava stvar, mislim da će moći da se živi od toga, bez obzira što nisu tu imali onu inicijalnu kapislu koju smo imali mi u početku, znači taj ono, da kažem, neki teži život kad su keve ono radile po dve šljake i ćalci išli u Bugarsku, Rumuniju da švercuju dve čokoladice Miloše, mi smo imali to, oni sad imaju već neku razređeniju priču da to kao može da pije vodu. Svakako da postoje i svakako da je hip-hop određen ono, mestom gde nastaje, ono, jer jednostavno, ono, tamo gde nema, ono, ludila, divljine i toga, ono, teško da može da bude dobrog
dobrog repa pre svega, a i drugih elemenata hip-hopa teško mogu se razvijati zato što nemam pojma, recimo, b-boy battle-ovi, cool, razumeš, imaš ti ono, nemam pojma, Japance koji kidaju to ili ne znam koga u nekim ono zemljama gde se kao mnogo bolje živi. Ali jednostavno kad ti vidiš taj battle, razumeš da izađu dva lika, jedan naspram drugog, i da nemaju oni toliku strast da pobede tog drugog. Oni se ne bore tu za život, razumeš. To je, mislim, nešto dignuto na nivo stila. Znači, battle u kome ne postoji opasnost da se stvarno fizički ljudi pošibaju ili da se zakače ili da se ono negotive, razumeš, sutra dan kad se vide, što je, mislim, ja iskreno, kao i većina drugih ljudi, kao kaperam da ne vole da se tako nešto dešava, i okej to, ali tu gde nema tolike strasti, razumeš, da to kaperaš lično, ovaj, tu onda mislim da nema ni hip-hopa, a takve strasti ima uglavnom u situacijama gde je ono napet život generalno, ono, gde ti ljudi koji uleću u tu hip-hop priču vide to šta god, čime god da se bave, crtanje, džuskanje, nemam pojma, ono, repovanje, gde vide to kao jedini način ono da definišu sebe, razumeš, i da se predstave, da napravi ime neko. The level of trust in this community. Ha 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 ha!